piletinu u masper sosu. A? Ovo je to sos, bre. Oni sjedi, alo. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi klip. Kao što vidite u naslovu videa, danas provodimo 24 sata kao tattoo majstor i učimo da tetoviramo i tetovirat ćemo nekoga, tako da apsolutno zabavan klip nas čeka, jedva čekam da vidim kako ću da se snađem u toj ulozi. Prva žrtva kod koje idemo je Don Filipo, tattoo naš brat. Evo nas blizu njegovog stana, neću naravno da vam pokažem gdje živi, tako da sigurno nas čeka predobar video, a vi čekajte da vidite kako će se da izgleda. Pazi, kolega sam Malić, dobro reći, izvolite gospodine. Šta si slomio? Mali prst, brat. Kako? Sad ću ti napraviti rekonstrukciju događaja, sad ću ti u forenziku. Druže, kako si sjeo prst? Čekaj da skinem rak. Ajde. A možeš si onako ako hoće. Brate, slušaj, molim ti. Ovako mi je pao, brate, ovaj kurac. Znači, ovaj kufer je bio dole, brate. I sad ova kutijetina s svojim nekim tegovima je bila tu. Ova govna su bila ovdje, razumeš? I ja uzimam teg i odavde ga bacam ga odavde, razumeš? Ono što sam bio boss. I ovako ga bacam i više ova šperploča, brate, puca ovo. I ovaj, pošto ispod bio kofer, znači on je samo skliznuo ovako lagano, brate, sa predumišljajem na prst. I slomio si prst. Slomio sam prst, brate, jebem ga u uši. Sve ćete vidjeti, ne mogu ovo. Koje? Koliko kila ima? Dobit će reumu i... Dobit ću zapenu prostat. Ajde, home tour, room tour. No što ti dobra gajba. Danas je dan 24 sata kao tattoo majstor. Znači, ti meni moraš da pogledaš kako tebi izgleda dan da bi ja mogao da uđem u taj mentalitet. Kako normalno? Ju, nemoj da mi pokazuješ ovo. Ovo je prva postava. Ovo je vinjak star. Ovo je XO, brate, star je 20 godina. Ovo je vinjak. I čuvaš ga za posebnu priliku. Čuvam ga kad se bude porodila. Koja? Ne znam. Koja prva uspjela, ne? Koja se prva zajebe? Ono što je najbitnije, za lepši pol, imate kurcovaču prvu i kurcovaču drugu. Ovo je od Askurđela, ovo je od dede. A to čuvaš, ali u posebnim malažaru. Normalno. Na afterima. Znači, ali pre upotrebe treba promoćkati. Ali ovako se pije, nema čašice. To je to. Pa ništa, tu su neki suveniri, neka stranja. Dobro, imamo palmu, da dve pitanke i ribicu. Ta je prava. Plava jeste, ona je... Ovi su... Ovo su. Jesu, ali su isušeni. Tako da ne treba da se zahliva. Ali sam nju okitio zato što sam i... Da, čovjek kiti palmu, sve mi jasno kod kakve persone smo došli, definitivno ništa nećemo naučiti. Nemaš tako kitim jelku, boli me kurac, onako mi jelka stoji do avgusta uvijek. Bukvalno. Ovdje jedem govna. Jesi spremio neka nešto? Spremam, brate, svaki dan poti. Sve spremaš tamo? Da. Pa zato si ti u lovi, zato se fura rođa, razumiješ, ne razumiješ? Nije bre, to sejko, gdje Čuti, što se? Ulaz, ja te hvalim da ispadne da si ti... Ove kur! Ovdje kenjam, perem jaje, to... Ovdje se dešava međi! Ovo ti je najnovija ginekološka stolica, brati, iz seksi grada, pogledaj. Znači, onda dođe ovdje riba, kapiraš, sedne, ti kao sedite, ovo je podigneš i ovako radi. I onda... Nema te, bro! Nema te! Jer imaš ono za ruke, ne zavežeš. A Billy Andrej gledao! To ti je sve... Ajde, iskreno, si pegao neku ribu na ovoj stolici. Pa, pokušao. Ali nije dala. Bio je pregled, čisto mogu da pogledam. Ovdje, brate, ovdje ti teretana i ovdje se dešava magija. Ne, ovdje karamfile bacam. A šta je ono? To sam, gledaj. Ovo je, sad će. Ajde bre, zato te plaćam.
Znači, ovo je rengenski snimak mojih plućnih krilatica, ali sam ih tu založio, zato što sam tad imao piercing na bradavicama, vidiš kako se vidi piercing. Do jaja priđi. Vidiš kako, da. I samo zbog toga, inače imam rak plućnog krila desnog, viš da fali. Lik je samo bolest. Bolest. Viš da mi fali pola ovog desnog, ne, ovo je leva strana. Da, ali više nema piercing zbog smrdljivog boksa što sam morao da boksujem. Šta, ste nabadali u piercinge? Ne, nego sam morao skinem da mi ne bi otkinuli bradavicu. Pa to. I to ti u principu to, brate. To ja. Znaš što me zanima? Hoću da mi pokažeš kako se tetovira i jel te da naučim to, da li hoću budem kao to majstor jer učim, brate, ko zna ko sutra propade YouTube, vidiš me, ja ću umreti od vlati. Moram da naučim nešto, da vidim da li će nešto da mi izgleda. Ti si stand-up komičan. Mada možeš se sit down komičan, isti kurac. I misliš da sam zabavan s vama? Bra, gledaj, imaš, gledaj, velika razlika je kad je neko smešan i kad je neko ima smisao za humor. Razumeš? On ima i smisao za humor, a i ovako je smešan ko pojava, tako da to je 2 u 1, to. Razumeš? Znači misliš da kad smršam da ću izgubim jedan deo svoje smešnosti? Pa, nemoj mnogo smršan. Evo, svo pitan. Krenula. Jesi tupova s lukom. Gde su ruke? A? Samo kad jebem. Samo kad jebem? Znači nikad. Hoćeš da nam objasniš prvo, znači prva stvar koju možeš da mi pokažeš kako to funkcioniše i to. Šta se dešava? Čudim da sam... Vidiš što ima lik? Koji si ti došli, brate. Stvarno imaš Apple, brate, tablet. Ne vidi se ponići. Šta treba radimo? Da mi pogledaš kako se tetovira. Hoću da odradim tetovažu jednu, nekog. Mislim da ću, kako se zove, da će mi doći drugar, da tetoviram njega. Jel imaš ti Marcelo i to, da mi pokažeš kako? Nemam. I ako imaš muda... Ja sam tatovajstor i nemam Marcelo. Jel imaš muda ti da te tetoviram nešto? Stilo. Ovo mi je druga radio na jednom afteru, brate. Ovo treba da bude, predstavlja sisu. Ali iz ptičije perspektive i ako ona daskara. To je ovo. Izgleda ko ameba, brate. Ovo su mi u voškastu istetovirali ovi pijani, viš da piše voškast. I ovo mi jedna riba na afteru istetovirala švajn. Jedva, znači, rekla jedino će da me karaš ako mi istetoviraš ovo švajn. Ja rekao piši. Ne piši! Piši, boli me kura. Tako da, ima i gorih sigurno od te tvoje buduće. Gdje u ruke stavi? Sad me strah jer me gledaš. Ne stresu ti se. Nije se vaš. Jel imaš nešto na čemu mogu da probam? Na koži. Kako sam ja odmah na koži, tebra, kakve svinjske kože i ostala goveda, brate. Da, što treba da radim? Tetovažu, hoću da tetoviram nešto. Koju? Pa šta hoću da ti tetoviram? Ja mogu tebi prvo, da dođe ovaj. Možeš meni, ali hoćemo zajedno. A ja bi uradio smiley negdje. Smiley? Buraz, nećemo nešto. Brate, ja sam krenuo da se menjam, ono, kao na normalu idem i sad treba da tetoviram neke havarije, ljudi će misle da sam odlepio, Buraz. Što havarije, brate? Druže, vidiš kako tebe... Čuti, pička, ti vidi nekom ide na kurac. Buraz, tebi ljudi kad vidiš šta pomisle odmah. Probi sve. Idiot. Idiot. A ja hoću Buraz u kontru, ne mogu ono, razumeš. Moram, nešto malo možda mi tetovirati. Ali gledaj, oni ne znaju sam ja načitan. Ja svaki dan pročitam sve ovo po 100 puta, zamisli to. Razumeš? Vokabular na maks, lingvistika na maks. Nekad puškice, brate, kao fora, ono, to mi tetovažu šta ođet. Nisam, brate. Ja sam tek počeo sa 18 da tetoviram, sad imam 36, znači... Ja, likove, koliko ima godina, to reći da se javljaju malo leptice. Da se punoletno tetoviram, pazi mi na mališ. Pa i pijem na X, šta 3 slova? Šta, P, N, E? Neku kurvu, stani mi. Nemoj golu sliku, dobit ću ban, budalo. Čuo ban, stani. Gdje je beš ono jebote, ovdje sam ga, evo ga. Evo. P, M, na X. Šta pa 15 slova je? Jebote Vuk Karadžić. To je ovo debil boš. Kakav je komad budale, brate, gdje sam ga došao? Ništa, ljudi, prekidamo klip, ne bavim se tetoviranjem, pošto je, brate, instruktor Lajsa, brate, ono, pokažite mi ulice. To neće niko da skonta šta je. A kako neće, brate, si išao u školu, jebote. 3,14 pi. Gdje će radiš prvi reci?
Buraz, negde hoću da se toveram gde ne može da mi utiče u budućnosti na neki posao, nešto ne može da se... Znači na kurcu. Buraz, rekao sam mali Krstića, kurac je još manji, brate. Čekaj bre, na kom poslu da ti utiče, ludi. Čuš, tako vam bude zvao, brate Calvin Klein za gačke, znaš. Možeš Krstić mali da mu uradiš negdje. Prvo ćemo da ga nađemo. Ajde. Jo, lušlo! Ne, imaš još jedan pokušaj. A kuće, ja ti mat. Ajde isjeci ovo, editor isjeci. Jo, koji luk imao? Više luk nego prazi luk. Šta je to šampač? Da. Viš ako ste se javljali. Znači, ovo ti je prvi korak u postanju tatu majstora. Daj meni. A što ne stojiš lenjer, volinu? Kolika volinu je u... Je ova linija beše manje ili ovako? Manje. Manje, a? Što ne stoji, ne nađemo samo ovo. A? Da, i če idemo ovo? Na drugom je. Ovako. Ovako ili ovako? Ovako. Si siguran da je na ovu stranu, bre? Buraz, tako je tebi, se mogu si ti bolesnik, brate, uradio pogrešno. Ne, tebi je sad ogledalo kontra, Buraz. Nemoj da mi uradiš kontru, ili bi si pozvano ljudi da sam sektar. Buraz, ja došao si tetoviram, lik uzo bandažere da me bije. Ima više vrsta, ovo ti je, brate, ovo ti Nije je... ovo MMA, nego tetoviranje. Gledaj, ovo ti je Hulkova peta. Ostrugala, pa su napravili. Ovo ti je tetka iz Crvenke. Nemoj to me pali. Prolazim u glavnu arteriju. To je to. Još malo, Buraz, izdržat ću jebi ga. Daj ne jebi me. Ja kurac. Buraz, mog prađe da su boli nožem. Ja ovdje plačem zbog igle ko pička. Ja kurac, sebi tetovirao, tebe boli ovo. Kako na kurcu? Koga ti grize riba? Nego je fora, brate, ne boli. Nego ja se bojim igli tih stranja i imam osjećaj kao da mi neko vadi krv i to, Buraz. I muka mi je, majke mi je muka. Ali to je zato što sam ja na igle, Buraz, ono baš. A tebra, nije ti to igla ko... Znam, nego imam 3. Jer i osjećaj kad me ubode je kao kad me neko ubo iglom. I Buraz, ja sam odmah 3 puta da ginem. Ginem da ti skinem. Muti mi se, brate, majke. Otvori se, čekaj se. Lezi. Lezi! Dobro! Oni sedi, alo. Moj kurac. Pa u nesvesti. Tu je. Jedi slatko. Sedi, nasloni se. Dobre, aj pojedi slatko, veruj mi, šećer ti pao. Jedi. Kako Brate. Jedi šećer, ajde. Sad ću se vratiti. Što je pobeleo? Alo, vrati se, nemoj opet da mi padne ovdje. Nemoj daš uste, Komentar. Buraz. Kad su mi davali iglom anesteziju ovdje, pao sam u nesvest. Baš imam 3 pod igle, brate, ne boli me ništa. Tebra, on se istripo od igle, tebra, nije to... Razumeš? Vratio se Šime! Jedi, to je dobro. Bomba.
Baš mi se sviđa, brate, bravo. Ustani da vidimo... Žu, buraz. Da ne padnem s nogu odmah. Ovu, brate. A? Top, baš mi se sviđa. Dobra stvar, nije mnogo ono transparentno, ne vidi se više ovako. Ej, podigni gore ovo jebote, možeš, čekaj. Znači! U pičku materinu, kakav debil, brate, ja ću to umim pored ovog lika. Prvo upališ mašinicu, znači na ovo, enter. Znači, mašinicu upaljamo. Da mi ne ide po dekolašu. Umočiš, brate, ovako, umočiću. Znači, umočiću. Vidiš, ovako pomalo. Onda ovako uzmeš papirić. I ovaj višak otreseš. Ko kad pišaš, potreseš. Oliš. Landara pišore. Levom rukom zategneš kožu, brate, ovako, kapiraš? Pre toga ide malo, ja ću stavljam ovu kremicu, zategneš i, pošto ti sad bojiš ovu crno, ideš ovako, brate, znači lagani krugovi. Razumeš? Dobro. A da ga ne bodem, znači idem lagano dok ne krene da boji, vidit ću. Da ga ne bodem previše. Osjetit ćeš kad udariš u kožu, čekaš malo te spustimo, ovo. I ono, blagi krugovi. To, Dragane! Ne radiš ono što sam ti kazao! Može? Da mi je nesalo boju, šta? Malo moči. Da ugasim prvo. Ne, moči. Ok, ja? Malo papirić. Ono, malo višak, to. Dobro je. To je to, a? Da. Sad obriši ovo. Ju, brate, koja nauka, idu kurac. Ali je bulja ispala. Ajde. Ništa, ćeš ti da završiš, ajde da ga ne usiš. Ljudi, vidjeli ste kako sam bojao. Kažu mi da mi ne ide baš i Don Filipo se malo uplašio da ga tetovira. Dođi da ga vidiš, molim ti. Tako da, ovi klip iz 24 sata Tattoo Life prelazi u tetovirao sam se, pao sam u nesvest, ko što i jesam, Boras. Rekao da je žena. Stao to, bre! Nisi nam to uradio. Idem s njega nešto, zovem te. Traj. Sad je naišao autobus, ide jednom 18 sati. Otpiši ga! Slavovi su meka i medina, samo nek se okreće turbina. Slavovi su meka i medina, samo nek se ispala mislina. samo nek se okreće turbina. Kunem ti se! Što nije GTA? Znači vadim bazuku odmah. Kakva pesma, diga mi raspoloženje i energiju za ovaj jak trening. Šta radimo danas? Grudni kokoš. Brate, zovem te poslu, guži sam, brate, ajde. Čuješ, bre? Gdje si? Ajde, zovem te poslu, guži sam, brate, ajde. Puši mi kure. Ajde. Alo, Šta je? sisaš kurac malo? Ovo mi je sad, ajde. Zovem te poslu, guži sam. Šta si me zvao? Pa zovem te poslu, guži sam, ajde, da ti javim. Kakav debil, ajde, kakav debil. Maki, pardon. To Maki radi, brate. Kakav debil, dečko. Ja ne verujem, brate. Ček sekund, zoveš ili da kažeš ček sekund?
Ao, brate, ne vrem. Ajde, čujemo se posle, uguži si, brate, ajde. Ćale upisan glavni odgovor. Ne se smijete sad, koleći. On će misli da je interfon zvonje, ne telefon. Brate, moguće. Sine. Aj, zovem te, kasnije u gužvi sam. Samo završi nešto. Ajde. Ja sam dobro započeo ovo, Don Filipo ga ispravio, ovo je kao neki bandit, ovo je Devito zapravo. Uradio si Devito uletiti hita. Ali ovo je Devito Black. Misliš da... Ovo je zli Devito, a ovo je Black. Šta si naručio jesti? Brate, kokošku pregaženu na autoputu i... Mislim da je pomfriti. Sediš mi na kiti? Ja sam naručio piletinu u masper sosu. A? Piletinu u masper sosu. Masper? Ko je to sos, bre? Mastera? Ne znaš šta je masper sos? A? Vakumna zvezdalica. Jesi mi probao čim pritiskaj maku? Si gledao onaj film, brate, Njihova sprava? Si gledao Anaconda 2? Šta je odbilo Masper? Masper. Brate, piljetina je. I imaš i ramkate na žaru. Malo ko da sam, brate, daždevnjak. Kako se zove policajac? Boriš koliko ti mi bolje, a mi daj malo. Gubi su pičku. Kako se zove policajac na svenom kolu? Polni organ. Boriš svoj znam novo boje, daj mi sebi. Čida. Malo, paliću te bre u lepinju. Daj ozbiljno malo, ajde. Sad mi snijemo, ali trening se neće popustiti. Poveli smo ovu glavu. Ljudi teretani nas gledaju kako smo bolesti, ja ne vajde. Danas... Dobro, bolestno. Ajde, radi. Ne mogu da stane, da ne pričate posle kao djevica s opirom s treningama vidi baga nisam se update-ovao, vrate. Da ne bude posle sam prestao s treningima, vidite da se trudimo da klipovi budu što kvalitetniji, ne želimo da budu dosadni, želimo da budu baš što kvalitetniji mi dosta liči. Tako da malo ćemo da prođemo džim s ovom butalom, to će izbudne zanimljivo kako god. Vidite kako je ispala tetovaža. Ćemo mi malo prvo, to moram da operam, ali ispala je top. Želi smo neku malu, da ne štrči mnogo, čisto za moju dušu i to je to. Ljudi, završili smo klip, vraćam se kući, mrtav sam, upišao sam se od smeha danas. Htio bih da se zahvalim Filipu što je bio i kako se da ga pozdravim puno, on isto uskoro kreće sa YouTube-om, zapratite ga na Instagramu dole. Brat vas voli, hvala puno što podržavate, idu još ludih klipova za vikend, idemo u drugu državu, pa ću vam se javiti. Vi im budite dobri i gledamo se, bacite like i subscribe.